O tome kakvu nam korist donosi milostinja. Beseda Svetog Jovana Zlatoustog o milostinji i o nagradi od Boga. Svi vi znate, braće, da nam milostinja donosi veliku korist, ali pri tome, razume se, samo po sebi javlja se pitanje. O kakvoj se koristi radi i u čemu bi se ona sastojala? Kako rešiti ovu dilemu i šta ponuditi kao odgovor na vaše pitanje? Odgovorit ćemo vam rečima Svetog Zlatousta, a vi saslušajte besedu njegovu sa dužnom pažnjom. Istinita je, uči Sveti Zlatoust, reč Božija koja govori: Gospodu pozajmljuje onaj koji pozajmljuje siromahu i platit će mu za dobro njegovo. Priča Solomonove 19.17. Prema tome, Gospode, kada ja udelim milostinju siromahu, tada je ti uzimaš kao da je samom tebi pozajmljujem. Ali kaži mi, kada ćeš mi je vratiti i kada će nastupiti vreme da dobijem nagradu? To će se dogoditi, odgovaraš mi, kada sedne Sin Čovečiji na prestolu slave svoje i kada posadi milostive sa desne strane sebe, a ne milostive sa leve, i kaže onima koji su s desne strane njegove: Hodite blagosloveni oca mojega, primite carstvo koje vam je pripremljeno od postanja sveta. A zašto? Zato što kad ogladneh, dadoste mi da jedem, ožedneh i napojiste me. Stranac bejah i primiste me, nag bejah i odenuste me, bolestan bejah i posetiste me, u tamnici bejah i dođoste meni. Matej 25.34-36. Zašto se, Gospode, na svome sudu ne sećaš i drugih vrlina, nego samo milostinje? Zato odgovaraš opet što milostinja toliko pomaže spasenju da se njome zaglađuje svaki greh. Posle ovoga vaseljanski učitelj obraća se slušalcima i poučava: Radi čega si od Boga zadobio zemaljska dobra? Zar je moguće da je razlog tome namera da ih istrošiš u prejedanju i pijanstvu? Ne, nego da bi ih kroz ruke siromaha poslao samome sebi u zagrobni svet. I zar je moguće da misliš da je ono što posjeduješ tvoje? Nije tvoje. Sva dobro data su ti da bi delio sa ubogima. Bog sve što ti je podario može da ti oduzme, ali to ne čini kako bi te učinio milostivim prema siromasima i kako bi te na taj način udostojio i da postaneš naslednik carstva njegovog. Dakle, kao što vidite, milostinje nam donosi takvu korist da nam obezbeđuje pomilovanje na sudu Božijem, pomaže našem spasenju i zaglađuje svaki greh. I sve je to tačno, braće moje. Milostinja, veli blaženi Avgustin, pred vratima ada stoji i ne dopušta da bilo ko bude bačen u tamnicu. Već pomenuti Sveti Zlatoust dodaje: Milostinja stoji pred prestolom i ne samo što pruža pokroviteljstvo, nego i samom sudiji savjetuje da krivca pomiluje i da donese oslobađajuću presudu. Zato pružajte milostinju bližnjem, svaki na način na koji to može učiniti. Nekoga nahranite, nekoga napojite, nekome pomozite u odeći, nekoga posetite u zatvoreništvu ili u teškoj samoći ili u bolesti. Nekoga primite sa ljubavlju kao došljaka. Postupajte na taj način i tada neće biti sumnje u to da će milost vaša slaviti pobedu nad sudom Božijim. Jakov 2.13. Amin.